O, bok te. Jo, tabletičara brivca. Dobar dan. Dobar dan. Daj malo vjerljivije. Kaj opet, a? O, žijer, bura. Klesi, budi, reš, ne znam. Šta to ima? Ignoriraj to. Ko vodi, dečki? Dva ja za njega treba. Za Eša? Nice. Ulovio sam vas! Uparanje balun. Dobro jutro. Ovo simulacija žešća. Da snimi meni priča. Evo, čim svoje snimim bric. Ćemo sad i dalje zvat Klara ili Natali? Natali. Igraj ovako, kažem ja njega po mene. Koliko njega ja jako, toliko on mene jako. Ko prvi spadne, gubitnik. A kak ispadneš? Znači kad se predaš. Ok? Krenut ćemo lakše. Da boli išta? Ok. Jači si. Gledaj ga! Smrad, zli. Ovaj timo je doslovno... Bruc jebeni, znači identični su. Zaš? Ovo stvar niski su. To mrtav. Skoro ista igrica, sam Bruc igra s ljudima, Pikrt igra sa čudovištima. Skoro ista igrica. Pa realno da, dva tima, par igrača, fajtaju se na travi. Aj, baš vić. Dobro. Meni to nije fino. Uzmi prvo. Da, to je istina. Jeste za njemu puhano u usta. A smrdi mu iz usta. Prokleti pekar Pikrt rekao ja ću danas prat suđe, ja ću danas kuhat. Smoči 2 kapljice vode u spužvu i kaže nemamo začin, ja idem u dućan. Aj fića ti operi, ti kreni kuhat, ak mene nema. 500 eura, Pikrte. Ja sam Pikrt i ovo je moj bruc, mi smo zemlja E35, možemo ući. Da? Zemlja snova. Zemlja snova. A uđi u zemlju snova. Nema djerat ništa bruc, kak sam te učio dobro, tak ćemo sponašati, dođi. Kaj smo pričali o demenciji E53 bruc? Pa plin. Gle ga predu se. Nisam. Nek sam mislio da Lucijana ide dirkat. Jesam. Ajde sad. A neću više s njim. Čekaj. Ajde Brivic, dobi se. Jesam ju culo. Čak i malo smiješno. Čak je. Mogu bi jedan šat u usta, a? Usta, ajde. Brivic, mogu. Ajde da vidimo. Ajde drogerašu. Ne valja? Vidimo strah u očima. Aj! Bacit ću te na ovaj tvoj laptop, pugnut će i ti i on na pola. Aj, dođi. Jebate, ali bi ga popuši usta. Vede, ko Bruce gleda! Da? I know supposedly I'm lonely now. Huligan pik. Baš je. Prvi spava pička malo. To je istina? Sve je moj brat. To je moj brat. Zašto ti razgleda? Znaš što kažu ljudi? Fuck it, bure. So fill my cup up till I feel love. Wait, there's too much. Now I'm fucked up. Yeah, I'm past buzz. Ugasi mi kameru da ne snima više. A gore stićem. Pokušam stić. Prije da njemu gore nego meni dok. So soon, so soon. Vidi ostame. Svi ta kamera. Aj. Evo čekaj. 君と夏の終わり将来の夢 Short got the better. Better.